Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas imam jedan predivan recept, zamesit ću jedno predivno testo, ali stvarno ovog puta fantastično, nešto što je idealno za dečje rođendane i uopšte za sve vrste slavlja. Ovaj će recept posebno da se svidi svakoj domaćici. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Ovdje imam 250 ml mlakog mlijeka, 250 ml mlake vode, jednu kašičicu šećera, dodat ću jednu kašiku jabukovog sirćeta, može bilo koje, to je zbog mekoće testa. Pripremila sam 650 grama brašna, pa ćemo postepeno pomalo da dodajemo i da zamesimo jedno fino meko testo. Jednu punu kašičicu soli i to je sve što je potrebno za ovo testo. Potrošila sam 650 grama brašna za ovo testo, tako da nema potrebe više da dodajem. Evo, taman je fino zamešeno i dalje je lepljivo, a tako i treba da nam bude kako bi ostalo mekano. Stavit ću testo u vanglicu, ali ću da stavim jednu malu kašiku ulja. Ja stavljam maslinovo, a može i obično ulje. I čekamo 15 minuta da malo testo odmori. Evo testo kako je lijepo naraslo. Stavit ću preko stola, stavila sam brašno, pa ćemo da podelimo na 8 loptica. Testo je kao pena. Sad ću da podelim na 8 jednakih loptica. Oblikujemo loptice, pa ćemo da ih pustimo samo 5 minuta kako bi se lakše razvlačile. Otopila sam 200 grama putera i ovdje dodajem 50 ml ulja. Stavit ću prvu lopticu, a onda ću sa ovom tankom oklagijom da razvučem koru što tanje. Evo kako kora treba da nam izgleda, samo je bitno da je razvučemo što tanje. Ova pita može da se pravi i sa obično ulje ili domaću mast, zavisi šta više volite. Ja volim ukus putera pa premažem sa puterom. Sad jednostavno samo sklopimo na pola i sad opet malo premažemo. I jednostavno samo sklopimo i sklonimo sa strane i isto tako ponovimo i sa ostalim lopticama. Sad kad sam dobila ovako male paketiće, imam ih ukupno 8, sad je potrebno da ih razvučemo kao jednu tanku koru koju ćemo da filujemo. Evo sad kad sam razvukla otprilike dimenziju koju ja želim, ovog puta filujem sa sirom. Napravila sam fil, ovdje ima 400 grama sitnog sira i 2 jaja. Fil možete po želji, ono što vi volite, može i spanać, može meso, što god vi želite. I sad samo lepo umotamo. Ovo će da bude jedna predivna lisnata pita, filovana sirom, tako krckava i mirisna na putar.
ređamo u pleh. Evo, pun pleh. Već su narasle. Lernu sam uključila na 180 stepeni i pečemo oko 40 do 45 minuta. Pre pečenja obavezno, znači, sečemo skroz do kraja. Sad možete da vidite ove predivne, male, sićušne pitice, ovog puta lisnate. Tako su ukusne i lepe, punjene sirom. Pogledajte kako su one fine i vazdušnaste unutra. Tako su fine i simpatične. Možete da pravite i sa mesom, spanać. Mogu i posne da budu ukoliko ih premazujete samo sa obično ulje. Stvarno jedan predivan recept. Biće mi drago ukoliko budete probali po mom receptu i da mi pišete u komentarima da li ste zadovoljni. Idealne su za slave, za dečije rođendane pogotovo. Stvarno su predivne, brza priprema i simpatičan izgled, a ukus stvarno fantastičan. Eto, to bi bilo za danas. Sve vas puno pozdravlja, vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.